you. You're welcome. Thank you so much. Thank you for your hard work. Uzeo sam certifikat. Gledaj to. Boxing bots. Ne sam da mu priđem, možda me ne bode. Šta mislite u kom sektoru radi osoba koja vozi ovu mašinu? Aj, ne pada nešto kiša. Počela ta kiša. Počela je ta kiša. Tako da... Kad želite radite malo van ovih zgrada, dođete ovako u ove kuće na drveću i onda odavde možete da radite. Sad ću vam pokažem pravi američki vibe. Idem kroz Microsoft Campus i evo ovih, ali mi je karakteristično zato što je u filmovima pumpa za vodu ili šta god. Klasični američki kamioni i onda mi je jako zanimljivo iz igrica i svega. Ako ste igrali ove igrice, evo onda kako izgleda. I zanimljivo mi je što ovde piše bump i na ovaj način te upozorava da zapravo je ovde ležeći policajac. Tako da to je još jedan od dobrih načina da zapravo ne zveknete preko ove ležećih policajca. Sve u svemu, jučerašnji dan smo proveli zanimljivo, juče je krenuo keynote i sve ostalo. Posle toga smo išli po Sijetlu, mi smo imali par sesija i to, smo išli po Sijetlu, došli kasno posle uveče, mrtvi umorni. Sinoć nam se vozila Tesla, to ste vjerojatno vidjeli, to je bio fun fact. I noći sam fino spavao, tako da sam se u suštini naspavao. Probudio sam se opet oko 3, ali sam rekao, okej, neću uzimati telefon, neću uzimati ništa, samo ću se krenuti na drugu stranu i posle 10-15 minuta sam zaspao i probudio se, ne znam, oko 8. Čekirao mailove i sve ostalo sa timom šta je imalo da se sinhronizujemo, pa ću otići sad malo na doručak, imamo doručak u okviru konferencije i svega toga, doručak, ručak i sve ostalo. I to. Sad idemo da vidimo šta se dešava tamo. Danas su najavili ono što je zanimljivo, to sam vam zapravo i rekao, verovatno. Danas su je najavili da će padati kiša, kao pljusak i sve ostalo. Nema. Kao pomalo, ali ništa strašno. I rekli su nam ljudi da je ovde dosta promenljivo. Jučerašnji dan je bukvalno bio outlier, zato što bilo je jako sunčano, što ovde zapravo nije slučaj. I sad kad pogledam ceo kao vibe, super je, ali eto, meni baš hrani to sunce, ovde ga nema, ali okej, mislim ljudi se naviknu kao i sve ostalo. Gledajte sad ovo, na samom ovde putu, gledajte, ja se približavam ovde i ona stane, brate, i čeka mene da ja prođem, znači osoba stane na pešački, brate, iako sam ja još tek se približavam pešačkom, ona stane i pusti me da prođem. I ovde su ljudi jako, u Redmondu, u ovom Microsoft campusu su ultra smireni, poštuju sve, bez tenzija, bez ičega. I ono što mi isto zanimljivo, ljudi koji rade, a pošto ima ovde gradilište, svega ostalog, pokazat ću vam i to, ali oni, kako vi prolazite, svako se javi kao dobar dan, dobar dan, dobar dan. I kao, ultra ljubaznost na svakom koraku. Ja znam da kao u Americi je kao to nekada malo možda prenaglašeno. A šta je tu smešno? Da ljudi budu ultra ljubazni, ali meni koji neko dolazim i koji sada prisustvujem tu, prija da neko ima osmeh na licu, pa makar i on ne bio super iskren u tom trenutku, ali prosto neko, lepše mi je kad mi se ljudi nasmeju, tako da to je bar moj utisak. I evo kako izgleda ovde, tako da idem, evo, ovaj batan čaka, čeka mene, mislim da je čak od mene ladna, da vidi da ću ja da prođem, bože. Hoću da odem još do nekih zgrada, hoću da odem do nekog reactor, kao možda se da uzme neka majica i neki bedževi koji su za MVP-eve, tako da hoću da odem tamo jer će se razgrabiti. Veliki je kompleks, pa nisam stigao da pogledam sve, ali eto, otići ću da vidim i to. Ima još nekih atrakcija, kuće na drvetu imaju ovde, što je super, kao za neki odmor ili pauzu ili tako nešto. Svašta nešto ima zanimljivo, tako želim da i to obiđem i da to vidim, ali s druge strane ne bi ni baš da stvaram tenziju ni sebi da sad moram da vidim sve, zato što kao doći ću i narednih godina. Ali okej, evo možda vam ovo nisam snimio dovoljno juče,
Evo, ovaj kao potočić. Vidite kako izgleda, kao potočić ovaj ovde. I onda, evo kako to. I idete i ovde crkoću pticu. Da, podelio sam slike iz Sjetla juče i Igor mi je odgovorio na story i rekao, mogu bi da bude neka forma videa, da se prenesu svi ovi utisci i sve ostalo. Ja nigde nisam delio da ću snimati vlog, nisam hteo da se obavezujem i da obećavam, jer ja kad nešto obećam moram da ispunim, ali nisam hteo da obećavam, nego rekao, ok, vidjet ćemo. A sad kad smo napakovali ovo, imamo gomilu sadržaja. Mislim da će ovo biti cool, tako da, eto. Igore, hvala ti što si samo inicijativno odgovorio na tu ideju. Ja sam pitao ljude na Instagramu da li i oni žele da gledaju tako dužu formu, pa ćemo vidjeti da li ćemo objaviti ovaj sadržaj javno. Inače, da, fun fact je što ja, na primjer, mi smo prethodnih godina išli i na skijanja i na jedrenja i sve ostalo i ja sam sve vreme snimao i ovako vlogovao svaki taj trenutak i onda kada pogledamo tipa jedrenje iz 2021. ne mogu da vam opišem koliko je to zanimljivo, tako da vas ohrabrujem da vlogujete svaki trenutak sa nekog putovanja, jer kada to pogledate nakon nekoliko godina, onda to bude zaista jako lepa uspomena. I zato sam ja odlučio kao, ajde da snimam ovde, pa kao imaću za sebe, a ako ne za sebe, onda ću objaviti da i drugi to vide i da imaju. I ovde gore su tereni za igranje čega god, jedni od terena, pa ću otići tamo da vidim šta se dešava. Bukvalno samo ovo možda bude jedan vlog. Dobro. Ok, vidimo se posle. Završio sam svoju prvu sesiju za danas sa Excel timom. Pričali smo o sledećem levelu neki stvari što se tiče AI u Excelu. Jako je zanimljivo, zato što sada svi timovi iz različitih dijelova, neko priča o par query-u, neko priča o čišćenju podataka u Excelu, znači svako priča o različitim segmentima kako oni mogu uz pomoć AI-a da se unaprede. Tako da je jako zanimljivo, stvari se onako iz meseca u mesec menjaju, zato što svakog meseca bivaju sve bolje i bolje rješenja, tako da to je super i baš sam oduševljen. Spremajući sve to da vam prenesem i na konkretnim primjerima, ali ovdje kada se malo umorite od posla, a ne hoćete izađete, evo da vidite kako izgleda okruženje. Gledajte vi ovo, evo ja sam izašao ovdje i sad do sledeće sesije malo odmaram i gledajte vi kako ovo izgleda. Koliko je ovo visoko drveće. Evo ću vam pokažem kako zapravo izgleda, znači ovdje je ulaz i ovdje dole sad kad se spustite niz ove stepenice, zapravo možete da odete u šumu i da šetate ovom šumom. Znači ja sam oduševljen. Pa sad ovo. Znači ja ću sad spustiti ovde i ja, ljudi moji, ulazim u šumu. Neverovatno. Zamislite ovo. Gledajte vi ovo. Ja iz grade sam već u sred šume i sad ovde idem i šetam. Vidite vi koliko je ovo visoko drveće. Ja ovde već svetli sjelica, imaju banderu. I opet je posuto nekim sitnim kamenčićima. I evo, vidite vi ovo. Au, koliko je lepo. U ovo drugo palo. Wow, ladno. Dobro. Slomilo se, tamo ispalo iz korena, se izvuklo. Čovječe. I evo, juče sam bio tamo, juče sam sedeo tamo na ćošku i klopao. A evo, to je zapravo ova stazica kojom se neko juče kretao. Tako da, eto. Sve u svemu, jako zanimljivo, da, evo je i kamera i sve ostalo. Prati sve što se dešava. Da vidite koliko visoko drveće, koliko je ovdje zanimljivo i lepo. Neverovatno. Eto, vratit ću sada na ovu sesiju, to jest imam sad sledeću sesiju, pa ću se vratiti na nju. A posle toga nastavljamo sa obilaskom, a nema kiše još uvek. Gledajte vi kako je ovo zanimljivo drveće. Znači ovo drveće ima mahovinu ovde, na sebi. Kao drveće ima mahovinu, što je čudno. Ovde, ali gledajte sad ovo. Gledajte sad šta hoću da vam kažem. Vidite kako je.
kao da po granama ima nešto. Eto. I vidite ovo, znači idem ovako i izlazim i vraćam se u zgradu. Čoveč, neverovatno. Neverovatno. To je to. Ima ovamo druga stazica. Eto. Op. I šta piše ovdje, sad ćemo vidimo. I ovo je isto super ideja, ako vam treba ideja, evo vidite od kamenja kako su napravili kao barijeru. To je to. Vidimo se posle. Danas su je najavili da će padati kiša kao pljusak i sve ostalo. Nema. Bukvalno je prošlo 10 sekundi, u trenutku je krenulo da pada kiša. Znači u trenutku, evo, samo sam krenuo da se penjem uz ove stepenice i u trenutku je krenulo da pada kiša. Ovo nisam očekivao. Eto, i to se ovdje dešava. Tako da znate da je samo odjednom moguće da ovdje počne kiša. Okay. Incredible contribution. Thank you. You're welcome. Thank you so much. Thank you for your hard work on it. Nice. There's Thank a you. sticker, of course, and a pin. Yeah. If you want, we can take a picture of you right there. Yeah. It's only for this year. Great. Thank you. I want. It's online. Yes. Nice. Awesome certificate. Yes. Awesome for my vlog. Yes, of course. Nice. Thank you. Thank you. Awesome. Ovdje u reaktoru se uzimaju ove zapravo ovi certifikati. Evo ovako. Tako da ovo izgleda ovako. Uzeo sam to i dobio sam stikere. MVP. I onda mogu da ih lepim gdje god. To je jedna stvar. I još jedna stvar, dobio sam magnet. Ćemo pokazati kako izgleda. Evo ovako. Magnet. MVP magnet. Cool. Tako da, eto, sad vidimo majicu. Isto MVP majica. I to. Vidimo kako izgleda ovdje. Evo ovaj segment ovdje. Reaktor. Okay. Evo gdje se sve nalaze reaktori. Gdje postoje sve. Redmond, San Francisco, Toronto, New York, Tel Aviv, Šangaj. Tako da, super. Nice. Idemo sada po majicu. Mislim da će biti cool da nađemo gdje to možemo da uzmemo. Ovdje je zatvoreno. Ćemo napraviti neki selfie ovdje ispred ovog prostora za reaktor. Sad smo došli da uzmemo majicu koja se kreira. This one. Great. Thank you so much. Thank you so much. Yeah, have a good day. Thank you. Evo kako izgleda. Microsoft MVP. Most valuable professional. Što je vruće. A ima i ovih dizajna, tako da ima ovaj suptilni s ovim znakom, ali imam takav duks. Ima sa ovim, ima ovakav dizajn i ovakav dizajn. I ima i torbi, tako da može i torba da se uzme. Evo, javi se. Ćao se. Ćao. Šta ima? Dobro je, čekam. Kako ti je u Redmondu? Nije loše. Da, što smo rekli? Nisam bio ja... Je tvoj prvi put? Ne, meni je... Od 2005. godine dolazim kad sam radio za Microsoft, a kao MVP mi je 7. godina, znači bar 5 sam bio ovdje. Zared. Svaka čast. 2018. mi je bila zadnja, pre COVID. Strava. Kakve razlike među pre COVID-a i sad? Puno novih zgrada. Stvarno? Da, kampus je poprilično osvežen, dosta novog sadržaja, a inače generalno je it's good to be back, što kažu Amerikanci. Stvarno? Da. A ti si MVP u oblasti cloud security? Cloud security, da. Top. Bio sam 6 godina žur, pa smo me prebacili prošle godine u njegovu kategoriju. Da, sa Urkitom. Kakve osjećaj biti s Urkitom u kategoriji? Interesantno. Znam da samo online. Stvarno? Da. Da, to je super i meni je to bilo super da se s ljudima upoznamo ovako uživo. Da, to je najbolja stvar. Tako da, jednostavno ja ih malo manjačim, što kažu, svima kažem, gdje si, kako si, onda se, znaš ga online, gdje si ga na eventima, te stvari, ili si, ne znam, online sesiji bili zajedno. Strava. Da, ali okej, kao da znam sve ljude, tako. Da. Evo, ovdje se pravi majica, ovdje ovaj bata utisne i dobijemo odmah. Eto, to je to. Tako da, uzeo sam sertifikat, uzeo sam stikere, uzeo sam majicu. Stigli smo u Microsoft garažu, to je ona kao što postoji u Beogradu koja je otvorena skoro, pravio sam video o tome. A sad da vam pokažem kako izgleda ona koja se nalazi u Redmondu. Da vidimo baš kako izgleda.
Evo nam iz Srbije ovdje. Tako da... Wow, coming. Tu smo. Microsoft garaža. Evo kako bi zapravo trebalo da teče razvoj vaše ideje. Šta kaže Microsoft garaža? Prvi korak je validate, ideate, zapravo ideate, da imate ideju, passionate ideas, zatim ideate, onda start with passion build team and create concept, pa onda concept to try, pa onda idemo na hack, ok, pa idemo na validate, da validiramo ideju, ovdje zapravo imamo prototype test, pa onda validira ideju, pa nakon toga sponsor i onda find out sponsors. I šta treba da radite sa sponzorisanim idejama? To je to. Microsoft Global Hackathon Winners. I ovdje zapravo postoje svi oni pobednici Microsoft garaža, jer je to suštinski kao hackathon, pa onda, evo ovdje sad pokazuju koji su to zapravo pobednici, 14, 15, 16, po godinama, za svaki hackathon koji je održan, koji su sve pobednici i vjerovatno šta se sve dešavalo sa tim 21. i onda koji je to projekat koji je pobedio i sve ostalo. Tako da, jako zanimljivo je ovdje na ovom zidu. Cool. Idemo dalje. Evo ovdje šta kaže statistika. Represented countries, ok. I onda ovdje statistika 20.070 projekata, 2014. Disciplina 218. Overall satisfaction. Cool. World recommended hackathon. Nice. Evo ovdje ono što je zanimljivo kao koji su outputi. Jedan od njih je new data types in Excel. Inducted in the Microsoft Garage Wall of Flame u julu 2018. Cool. Evo ga. Koje su to sve stvari koje su ovdje postavljene. I evo ovdje ljudi koji su također Microsoft Global Hackathon Grand Prize Winners od 2014. pa nadalje i na kojim su sve projektima radili do 2024. Strava. Gledajte ovo, ne znam što je ovo, ali boxing bots. I gledajte kako su ih cool napravili. Ne sam da mu priđe, možda me nabode. Crveni i plavi player, tako da vi odaberite koliko hoćete. Cool. Šta mislite u kom sektoru radi osoba koja vozi ovu mašinu? Rekli su mi da u Americi nema trotoara i da svi idu zapravo pešaka. Gledajte ovo. Staza za pešake, staza za bicikliste, 4 trake za automobile i tamo za pešake. Koja milina, čovječe. Evo ga onaj most ispred koji može da se šeta, a ovdje je također, ajde kažemo, onaj centralni deo kampusa. Sad ćemo da idemo unutra da vidimo šta ima, kako izgleda, pošto ovdje nisam zalazio, ali idem prvo do mosta. Ali gledajte ovo koliko mi se sviđa, znači, svako ima svoj deo. Ja ovdje mogu da šetam normalno, biciklisti da se kreću i svako da uživa. Eto. I došao sam ovdje u ovaj centralni deo, zapravo, evo, kao što možete vidjeti, ovdje u ovom centralnom delu ovdje je restoran sa strane. Iza mene ovdje je malo drveća, što nije popločano, ovo ispred, ne puno, opet jako važna stvar, nije sve popločano, ima drveća okolo, ali ovdje mi se dopada na primjer što imaju ove bokseve gdje su vjerojatno na neki način to rešili da iskoriste taj prostor. Sad se radi na njima i ovdje iza je ajde kažemo centralni deo gdje tu je lift i tu je zapravo Microsoftov znak. Napravio sam tu sliku pre par dana kad sam bio sa Stefanom i sa Milanom, tako da imamo zapravo fotku odatle. Eto, to je to. Ja sam došao ovdje malo da se prošetam i da usnijim ovo. I sad nastavljam dalje, idem dalje. Mogu bi da ostavim ove stvari zato što žurka kreće, ja mislim, od 5 kao networking.
tako da ću to kasnije da snimam. Sad ne mogu da odem smešno da ostavim ove stvari i onda se vraćam. To je to. Nisam mogao da odolim, a da ne doćem do ovog dela ovde da vam pokažem kako izgleda most. Evo ga, ulaz u sam most i sad ću vam pokazati kako izgleda ispod njega. Samo ajde da ne ometam ove ljude. Prelazi se preko ulice, pa onda vidite šta sve ima u ovom delu preko. Evo gledajte ovo. Ovako izgleda i sada prelazimo, čekajte sad ću vam pokažem šta tačno. Znači prelazimo ovde, evo ga, ovaj segment ovde, znači prelazimo ovde ulicu, ova jedna ulica, preko se prelazi, vidite kako je cool onaj Microsoftov znak, tako da, i onda ovde ulazak u ovu garažu i još tamo autoput, čoveče koliko je veliko. I onda sada idete ispod ovog mosta i opet ovaj desni deo je za pešake, a levi deo je za bicikliste. I onda ima prostora iz jedne za druge, tako da možete da pređete ovako pešaka kao ja i da hodate da se ljudi normalnije mimo ilaze, a možete takođe i da vozite bajs ili bilo šta. Ovaj deo mi se ovde jako dopada i evo vidite kako izgleda zapravo kad idete ovim mostom pa sve tamo do kraja. Jako lepo ovde neko cveće i onda možete da uživate. Kako je cool ovaj kadar, čovječe. Još jedna od stvari i atrakcije koje su mi ljudi rekli da moram da obiđem obavezno, to su kuće na drvetu. Da, kad želite radite malo van ovih zgrada, možete da dođete ovako u ove kuće na drveću i onda odavde možete da radite i gledajte kako izgleda cool. Ima ih ovde, ima ih tamo kao neki vidikovac ako želite napolje da radite. Znači ne mora nužno da bude kućica, ali može ovako da bude kućica i vidite kako je cool napravljena. I onda se popnete gore i radite od ozgo. Evo vidite kako izgleda. Znači ovako, pa da samo se popnete gore na vrhu i da radite. I ima i treća, tako da jako cool izgleda. Nadam se da se i vama dopada. Evo ga. Idemo da vidimo da li možemo da se popnemo unutra. Da vidimo kako izgledamo unutra. Jako je zanimljivo. Se popnemo da vidimo kako to izgleda. Ako nije zabranjeno ovde. Ovde u ovu kućicu nažalost nisam mogao da uđem zato što je samo za zaposlene. Traži mi kao karticu zaposlenih. Ali sad ćemo da idemo na ovaj vidikovac odavde. Tako da eto, možete sadnete ovde ako hoćete da radite. Možete ovde da iskulujete ako hoćete da radite. A možete da se popnete gore. Ovo što piše ovde. Microsoft employees and guests on can caution slippers when white no climbing. Cool. Ajde vidimo šta ovde ima. Evo ovako. Hop, hop, hop. Sve od drveta napravljeno. I došli smo. I sad možete ovde vidjeti. Ima i one kućice tamo, čovječe. Ima i one kućice tamo, tako da može tamo, vjerojatno ne mogu opet da uđem. To je za zaposlene, ali evo ovde mogu. I ovde sada mogu sa visine da radim, bukvalno radim kao da sam u sred drveta. Vidite, ovo je drvo. I ovako mogu da sednem ovde. I sad mogu malo da se iskuliram. I kulijana. Trebalo mi malo da sednem. Ovo su mi rekli da je jedna od atrakcija i baš se sjećam što sam došao ovde da osjetim malo vibe kako je. Super je. Tako da, ako budete razmišljali odakle bi mogli vaši zaposleni da rade ili vi za svoj tim, eto možete da im napravite kuću na drvetu. Ili da im napravite neki kanc na drvetu. Dobra ideja. Zamisli dođeš ovde i radiš. Iako je sunce, što je ovde retkost, iako je sunce, ne smeta, hlad je, prijatno, uživanje. Svaka čast. Odlična ideja. Evo ovu kućicu kako izgleda ovde iz ove perspektive. Gledajte ovo. I gore drvo. I onda je ovde ulaz, možete ovde da sednete, a možete vidjeti i gore. Takođe,
Idemo i ovu treću kućicu, pa ćemo sada da vidimo kako izgleda ova treća kućica. Evo je ona prva, evo ga ovaj vidikovac i ovde se nalazi ova treća. Ono što mi je zanimljivo to je da zapravo one nisu ništa radili sa drvećem, nego zapravo su, vidite, ojačali su ovde, stavili platformu ispod i na tu platformu stavili kućice i ovaj prostor za rad i onda možete skroz gore da zapravo sednete. I tako da se sve ovo je obgrljeno drvećem i onda možete, i onda ovde stoji kućica i ona uvek može da se skloni i neće biti uništena priroda zbog toga. To mi se jako dopada. A ovde je takođe ovaj deo za rad i odmor. Wow, eno je veverica. Hej. Eno je veverica. Čoveče. Da, ovde ima puno životinja. Cool. Evo, ovde. Meni je ovo dovoljno. Samo kad bi ovako organizovao svoj kanc, bilo bi mi sasvim dovoljno i inspirativno za rad. Šta vi kažete? Evo, bili smo na networkingu i izašli smo i konačno je počela je ta kiša. Tako da, evo, konačno je počela, sad je malo jači pljusak, ali dobro, tako da čekamo Uber i idemo na klasični Srbi. S obzirom da sam ja jedini neženje ovde i da nemam curu i sve to, i ja smem da gledam, Dobro. baš slabo devojaka. Stvarno? Baš slabo. Sad smo videli jednu indiku, Dobro. baš lepa. To je možda u top 0,01% devojaka koje su lepe, brate. Glupo što tako kažem, ali... A čekaj, naša cura gde god uđeš, nema je ravne. Stvarno? Nema ravne. Da li si htio da kažeš vezano za summit ili si generalno htio da kažeš za industriju? Uz industriju isto. Ali, kažem... Kakva generalizacija? Ali kažem ti, industriju u Americi. Okej. Ne, u Srbiji, ne, brate. Imam ja koleginice, Kako je bilo za stolom tamo? Kako da prepoznaš Balkanca bilo gde? Vidi ti taj sto... Čekaj. Evo. 2 Makedonca i 3 Srbina. Samo udri. Samo udri. Brate, koliko si popio bio? Išao po pivo, nije mu dao. 5 piva jebemcu, a ima 2 kupona. Brate, ako ti ne zajebeš sistem, Da, nisi Balkanac, bukvalno, brate, brate. nisi Balkanac, brate. Da, to sam htio malo pre kažem. Ljudi, upoznao sam 2 lika koje su iz Holandije, koji su napravili Power Pivot u Excelu. Znači, likovi su to pokrenuli kao projekat u Microsoftu i onda radili u Microsoftu, dali otkaz i krenuli se baviti nečim drugim. Nisam ih pitao čime, ali ću ih pitati sutra kada bude sreo. Ali, ono što je zanimljivije jeste da su sada MVP-evi za Power BI. Kakve glave. Tako da, eto, to mi je baš drago što sam ih sreo, što sam ih upoznao, što sam ćaskao sa njima. Moramo da krenemo, trk, stigu Uber. Ćao.